Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u još jednu slatku priču. Danas pripremamo keks tortu, brzinska poslastica, ne treba nam tu nešto ni puno sastojaka, a predlažem da krenemo odmah sa izradom, zato što sve ide brzo, glatko. Imamo litru mleka, od te litre odvojila sam malo da razredim puding. Potrebno nam je 3 pudinga od čokolade, 200 grama šećera, ne moram sve sipati u puding, deo ću dodati u mleko, kad šećer stavite u puding, lakše razbijate grudice. Šta dalje radimo? Kuvamo klasičan puding fil. U tako skuvan vreo puding dodajemo 200 grama crne čokolade, 250 grama margarina i ponovo vruć fil sjedinimo sa 400 grama lomljenog petit keksa. I to vam je stvarno jedna brzinska keks torta. Možete da je dekorišete sa šlagom, možete da je dekorišete sa ganaš kremom. Sada imamo sezonsko friško voće, u pitanju su jagode. To isto možete mašti na volju. Pustite što se tiče dekoracije. Prethodni recept sa vama sam podelila, također u pitanju je bio slatkiš, nema znači da se pali vrevna, nema nekog pretjeranog kuvanja, tako da je i ovaj slatkiš, ova torta ili kolač, kako god vi hoćete da je predstavite, možete. Možete da je nalivate, da li hoćete u pravovalni, četvrtasti ili okrugli kalup. Možete čak i one male kalupiće da punite pa da pravite mini tortice, da je dekorišete, igrajte se. Tako da je i ovaj slatkiš veoma zahvalan za sada predstojeće vrele dane koje nam dolaze. I može duže vreme da vam stoji u frižideru zato što u njemu nema jaja. Ovo je spremno, čekamo sad samo da nam neko proli i zakuva. U ovako vruć fil dodajemo 250 grama margarina, ,200 grama lomljene crne čokolade, i naravno sve to mešamo da se lepo sjedini. Lomljeni keks, 400 grama, sjedinimo i mešamo sa skuvanjem pudinga. Evo, ovo sve lepo promešamo, izjednačimo od ovog toplog
fila, keks će lepo da otpusti. I kada se to poveže, dobijate jednu slatku kiselinu koju nalivate u kalup. Evo ga, izmešano. I nalivamo u okrugli kalup. Evo, ovako pripremljen kolač, torta, kako god želite i u kom god vi opet želite da pravite. Ohladimo je na sobnoj temperaturi. Poslije toga je prebacimo u frižider, ostavimo da se ohladi i dekorišete onako kako vi želite. Ja sam odlučila da moju tortu prelijem sa ganaš kremom. Recept za ganaš krem imate na mom kanalu, potražite. Veoma detaljno objašnjeno sve. Ostavit ću ovaj samo mali deo, neću baš sve preliti, da imam za dodatnu dekoraciju. Ovako ću malo da ga protresem, dok se ne istegao. Evo ga. I ovo ostavim da se ohladi na sobnoj temperaturi. Posle toga ide u frižider. Evo ga, dragi moji, tortica se lepo ohladila. Ukrasili smo ga naš kremom, malo dodali vriških slatkih jagodica i pogledajte kako izgleda. Ja sam sigurna da će ovo biti favorit kada su letnji dani u pitanju. Rernu ne palite, a imate savršen kolač. Možete ga služiti kao kolač, možete kao torticu. Mašti na volju vam puštam. A mi se družimo uskoro u nekom novom video receptu. Zapratite moj kanal, zapratite me na Instagramu i naravno ostanite mi nasmejani, vedri i zdravi i uskoro se družimo u nekoj novoj priči. Pozdrav, dragi ljudi!